嫌だな。这就算去了，他会蛮回复的。Nije to meni čalak rekao. To je meni druga osoba rekla da je njoj čalak rekao. A pojente što možda mene ta osoba slagala. Da ne napravimo cijelu frku i zavrzlamo. A ne, možeš... Ako vidim nešto pogrešno, normalno da ću... Ali opet me neće i drago kada... Joj, što mi riše lepo. ...da se izgleda nešto naše i da hodim na to hrama i da uđem u taj hram, opet se drugačije osjećam. Ajmo, Riko. Ajde ćeš. Ja se slažem, ali opet... Nažalost, ima se da lopove... Iz vizure Boga. I u... Ali iz vizure Boga. Tako, ko ko? Pa da, da. Jel' koliko imaš ti cigara? Evo ti jedna ova. Može da se stane. Šta hoćeš tu, jel? Da. Evo ti. Pa ne može da stane, a? Ovo je drugače to bila, sigurno. Drugo, pa nije ovo isto posteljeno, promenila se. To iste boje. Nije, ni isto boje. Ne? Ne. Dobro, svakako je tu. Tu je. Osjećaj kao da staje dalje što je završio. Generalno, to je trauma, da te neko mlad u tog usta, tačno se plašiš da više ne zaživiš. Čije, nemaš taj trip uopšte ovdje. Ovdje vreme stoji. Ovdje nekako sve se dešavalo tu i onda. Što kad sam izašla bila i kad sam se vratila, prosto nisam morala da nekada spavam, toliko sam bila pozitivna, daš energija neka i ušla u mene u kolonu. I onda kako jedan po jedan ustaje i kako vidiš svrku te face, samo sve više i više i više i više i više. Pravo je matora. Zato ja smo učiće da ti što on uvijek ima neku... Van ovoga i zezmenija. I kad priča o ničemu, onda se uživi, znaš, da ti natjera da razmišljaš stvarno o tom. I kad razmišljaš sad, pričamo danas o vrstava... o psima, o životinjama, ne znam, ja. I nešto i on i car tu više se okružuju tijelom. Ja onako stvarno razmišljam o tom našem. U određenim momentima... Stori sliku.
da, stvoriš sebi sliku, a pritom ujedno izbrišeš, mislim, ne izbrišeš, nego zapostaviš te neke druge stvari. Onda čim stane priča, tebi se opet tebi stvar vraća. Da, razumijem. Ja sam ti rekao, ja te potpuno razumijem, zato što sam imala isti problem. Me je trebalo jako dugo da se oparem, to pasir je opala, bila sam 45 kila, znači stvarno sam baš bila u haosu. I mogu sve što se ga tiče da razumijem, zato ti kažem da smo pogrešili uopšte što smo kupili i bilo kakav odnos. I to je to. Ne kažem, ja sam ne znam da ne moramo da se družimo, jer razumeš? Ono se ponašamo. Mislim, kako god, ako ti je lakše, ne moramo ni da pričamo. Ja sam se danas u radi bio živio u odnosu. Viki i Marte, ja sam njima objašnjavao neke stvari, znaš. Vidim neke njihove probleme i sad stavim se u mozak Viki, stavim se u mozak Marte i malo razmišljam, znaš. Šta sam htio da kažem? Da si se uživo njihove probleme. Da, i... kada bi bilo lakše da pričam o nekim tuđim problemima i kada neko da pita, zapet sve nam je pitao ti. Danas upušio on 2-3 puta, evo te. Znaš ono kad mi je kao šta ti je, gdje se. Kao da mi još gorije puta. Pa normalno ti gore bude. Normalno ti gore bude, znači više su dokurčili i meni se nekim pitanjima što, a šta, a što, a što. A, zamisli meni kao. Pa da, ja te razumem, 100% te razumem. Mislim da to su samo priča o ovome, ovde, ovde više ugušiš. Mislim da neko nešto pokrene neku temu, razumeš van svega ovo, da čovjek opusti mozak, ne. To da ti je teško sam sa sobom, još da ti neko drobi od ozgo, šta kako. Ne razumem ove ljude, više stvarno su ljudi negativni katastrofa. Znaš, nije niko prema meni grub, stvarno, niko nije sad nešto naš, da ne. Pažljivi su ljudi na neki način i naš. Ne vidim ja tu zlu namjeru. Ali ne mogu ja ljudima objasniti da meni to ne prije. Znaš. Stvarno te razumem, što se tiče svega toga. Ti šta zaberevate? Zaberala bih ti da si stvarno to rekao, ali pošto kažeš da nisi, verujem ti da nisi. Nije pojenta da vam vjeruješ. Nadam se, da sam trebala bi vjerovati. Ali s obzirom na moju reakciju da sam trebao, ajmo odmah kod tih ljudi. Kako Janjuše miriše ovo? Da ih pitamo. Kako miriše? Cijela kuća. Kažem, da idem odmah kod tih ljudi da ih pitamo. To samo govori sam neko. Da. Sve je okej, upusti se koliko možeš, normalno živi, pre meni nemaš nikakvu obavezu, kažem ti čak i ne moramo ni da komuniciramo ako ti je lakše. Da te nešto ne opterećuje, da znaš da... Ne možeš, ti znaš o kojim stvarima da me pričaš. Da ne pričamo o tom, to je to. Da. Kao što ti kažem sad s pojedinim ljudima što znaš, a ne iza budem odvratan prema ljudima, kažem ajde sponsi od mene. Mene iritira više to, samo se o tome priča. Evo ti je. Ti razumijem, ti neki ljudi kad me vidi u takvoj fazi, ja prvi kad bi tebe vidio, tako sad lupam tebe, ovog, onog, ne bih. Naravno da bi išao na neki način da kažem tom nekom, ne brini se ovo, ono, znaš. On kad kaže ne brini se, ja još... Još gore. ...se više opteretim. I tako, on stavim. Ide les. Koliko ima? Pa dobro, nije kasno. A glavni gaz pan je nešto. Što je spavio? Vidit ću. Opusti se. Ha? Što ti kažem, Bog?